Apti Alaudinov, Čečen koji komanduje specijalnim odredom Ahmat, ocenio da su građani Ukrajine postali taoci političkih interesa zapadnih zemalja koje žele da oslabe Rusiju. On im se obratio rečima, draga braćo, a onda ih je brutalno upozorio. Vi još uvek ne razumete da niste nikome potrebni osim Rusiji. Pod znacima navoda civilizovani zapad odlučuje da vas pošalje na reciklažu. Nažalost, vi niste lovci, vi ste plen. Rusiji nije potreban rat do posljednjeg Ukrajinca, ali vašim gospodarima jeste. Alaudinov je poručio Ukrajincima kako je jedina šansa da ostanu živi, da počnu da donose samostalno odluke i da se probude. Objasnio im je šta je pod tim podrazumevao. Rusija je naša zajednička kuća, samo u njoj ćete na kraju ostati živi. Ruske ambasade su svuda, idite i tražite rusko državljanstvo, rekao je on.